Odnos na i svekrve može da se opiše kao ljubav, ali samo na daljinu. Najčešće je tako, ali i najčešće svađe su zbog vaspitanja dece te podele poslova. Da li su problemi u ovom odnosu izraženiji kada svekrve i snaja žive pod istim krovom? Samovoljne su, svaka hoće samo za sebe, neće slušati stare. Mladi žive posebno, a u svakom slučaju najviše su potrebni svekrva kad samo treba da se čuva dete. Kao dve drugarice. Da ima, znači, svako takvu svekrvu kao što imam ja. Te dve žene ne bi bile zajedno da nema jednog čoveka koji ih povezuje, sina, odnosno muža. To je nametnut odnos jer ne možemo da biramo osobu koja će nam biti svekrva, odnosno snaja. Tolerancija je ključ dobrog odnosa ili barem korektnog. Nekih 15 godina sam ja u zajednici, živim u zajednici i lepo se slažemo. I za sad još ne bi ništa menjali. Mi se sve dogovorimo kad ona na poslu. Ja pazim djecu. Kuvamo kad koja i tako, slažemo se u svemu. Sociolozi kažu da su pored novca svekrve glavni razlog svađa bračnih parova, a postoje i istraživanja koje potvrđuju da je ženama odnos sa svekrvom jedan od najstresnijih sa kojima se tokom života suočavaju. Mi insistiramo, to je učenje tih komunikacionih veština, razvijanje tih veština i ono što je sad posebno aktuelno i u trendu, a mislim da je jako dobro, to je ta asertivna komunikacija gdje se zastupaju svoje potrebe, negde uvažavamo i drugog, odnosno sagovornika, ali ne odstupamo od svojih potreba. Jako je važno to što imamo da kažemo, da nađemo način na koji ćemo da kažemo. Kada se mladi venčaju, oni postaju nova porodica i svi mi to treba da prihvatimo koliko god nam nekada bilo teško. S druge strane, mladi ne treba da zaborave da na ovaj način postaju novi član porodice koja već postoji.